Međutim, nažalost, ono što je sad izazov za naredni period, mislim da nemamo prava da puno pričamo sad o broju ljudi koji dolazi na bazen, o toplom vremenu, ležaljkama, besplatnim programima i tako dalje. Nažalost, mnogo urgentnije je to što Vesić Goran hoće da otme ovaj sportski centar od svih starograđana. Pa nemojte to da pričate, čekajte, čekajte. Ajde mi da kažemo lepo o bazenu. Ovog jutra moj sagovornik Uroš Marković će nam reći kako to ovde izgleda preko dana i šta su oni za ovu sezonu pripremili. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa evo, ove sezone kao i svake godine spremili smo zaista veliki broj iznenađenja i pogodnosti za sve, ne samo starograđane, već i sve beograđane koji posećuju otvorene bazene sportskog centra Milan Gale Muškatirović. Međutim, postoji jedan problem, to je da ukoliko Vesić Goran ne otme sportski centar, oni će moći da uživaju nam, ne, nećemo o tome pričati, nego nam recite kako ovaj bazen funkcioniše. Bazen funkcioniše dosta dobro. Vi imamo veliki broj posetioca, iako je početak sezone. Imali smo sreću da je zaista lepo vreme u ovom periodu. Međutim, to će trajati sve dok Vesić Goran ne otme sportski centar. Ne, ništa, završavamo ovo uključenje. Eto, toliko ovde sa ovog bazena. Inače, cene ulaznice su 250 dinara ukoliko želite da dođete. Irena,